Snažno nevreme zahvatilo je celu teritoriju Blačke opštine. Jak olujni vetar, praćen kišom i gradom, čupao je drveća, nosio krovove, naneta je ogromna šteta. Izbijen je prozor, onda gore odžak je na zgradu srušen. Nikada u životu, 60 godina imam, nikada nisam ovo zapamtila. Predsednik opštine Blace Milan Ćurčić sazvao je hitnu sednicu štaba za vanredne situacije i uvedeno je vanredno stanje na celoj teritoriji Blačke opštine. Olujni vetar nosio je krovove, čupao drveće, polupani su automobili. Krov doma zdravlja Blace bukvalno je preleteo preko ulice i srušio se u susedno dvorište. Na sreću žrtava i povređenih nije bilo. Da kažem, zadesilo nas je veliko nevreme, nas u Blacu ovde. Zgrada doma zdravlja je potpuno otkrivena, što možete da vidite da je sve letelo na sve strane. Plek, ovi podupirači, evo gde je uletelo u drugo dvorište. Pretrpeli smo, odnosno dom zdravlja je pretrpeo trenutno veliku materijalnu štetu. Preduzimam sve mere da vidimo da to nekako saniramo, ali ovdje je potrebna velika pomoć, mi ovo sami ne možemo da radimo, zato apelujem na sve ljude koji mogu da pomognu, da bar malo dovedemo u neko pristojno stanje, da ne bi prokišnjavala zgrada, da ne bi se dalje urušivalo. Evo, imamo zasedanje štaba u opštini za vanredne situacije, čekam dalje uputstva, mi smo tu da se založimo i da to sve pokušamo da otklonimo. Naravno, još jednom apelujem, potrebna nam je velika pomoć. Krov je bukvalno letao do 10-15 metara. Pa evo, možete da snimite i svud u okolini i više, 20-30 metara. Evo, ovde komši i utvorište je uletelo, evo, na auto, na sve. Znači, šteta je stvarno ogromna na prvi pogled, to što možemo da vidimo. Fotografije sa terena su zastrašujuće i u toku je sanacija posledica nevremena.